Ćao, dobrodošli u Moja Amerika podcast. Ja sam Miloš Panić, vaš domaćin. Pre nego što najavim današnje gosta, htio bih da se zahvalim prijateljima iz kompanije Chal Logistics, koji su tu sa nama od samog starta i koji aktivno podržavaju ovaj podcast. Ekipo, hvala vam puno na tome. A vi ukoliko želite da podržite ovaj projekat jednokratnim donacijama putem PayPala, link za to se nalazi u opisu ove ili bilo kod druge epizode. A moj današnji gost je Bojan Vignjević. Bojan je od Work and Travela preko stručne prakse došao do kamiona i ovo je njegova priča. Bojane, dobrodošao. Bojan, te našao. Reci mi, gdje počinje tvoja priča s Amerikom? Prvo na Work and Travelima, znači Aljaska i Maine, kasnije Chicago. Kako je to počelo, koje to godine bilo? Prvi moj odlazak 2009. Work and Travel Aljaska. Radili smo, znači, ono, preradu ribe kao salmon, kako se to kaže, losos. Lososa i tunjevinu, znači 17 sati smene, ono, smenski rad, 4 smene. Demoliran je od posla, ali dosta isplatio posao. Šta si radio tamo, koji je tvoj bio neki glavni posao koji si radio tamo? Sad, pozicije su tad bile ono kao seafood procesor, kao radnik na traci proizvodnje ribe. Znači, radili smo filete s lososa, sekli smo kao, radili smo na traci, na sad sagaćete 5 s jedne, 5 s druge strane, 10 ljudi na jednoj traci. U toj kompaniji, ja mislim da je radilo tad, pa slagaćete možda oko 1500-2000 ljudi, da, tad. Grad se zvao Naknek, to je obala Aljaske, severni deo. Znači, putovali smo do tamo do 17 sati iz Beograda na prvo presedanje. Znači, bilo je Boston, posle Seattle, pa onda Anchorage, iz Anchorage-a Naknek. Da, privatni avionom nekim. Evo, 3 mjeseca je ta sezona trajala, to je prva sezona za losos, mislim da je bilo oko mjesec i po, ajde, tako nešto. 4 smene rade, znači u toj preradi ribe, baš ozbiljan posao, nije uopšte zanemarljivo rad. Tadašnja satnica je bila, ja mislim, 7.25 regularno, i 11.50 overtime, znači preko 40 sati ulaziš u overtime, to je već ono posle trećeg dana si na overtime-u, znaš, nedeljna isplata ide. Imali smo hranu, a to nam je bilo uračunato, smeštaj je bio, slagaću te, mislim da je 75 nedeljno bilo onim kao kontejnerima montažnim, kao kad se radi bilo gde na terenima. Jedno kupatilo nas 9-10 u sobi. Mi Srbi i Turci smo bili u jednoj sobi, muškarci u jednim kontejnerima, devojke u drugim tim za spavanje. Ono, mislim, okej, smeštaj za taj rad, ono, terenski rad. Samo treba se navići na klimu, mi smo leti bili, ono, letnja sezona, avgust, jul, avgust. Hladno, znači jakna, dve trenerke, tuksevi, ono, kapa, razumeš? I pošto je pristanište, tu su dokovi i sad dolaze ti brodovi sa ribom, oni idu izlov, kako se losos kreće u tim jatima, oni hvataju ih i donose do fabrike, tu onda ide prerada, nešto se pravi, uglavnom se rade ti fileti, nešto se filetira, nešto se melje kao ovdje, kao otprilike tunjevine ili pašteto prave, ne znam šta rade s tim, ali dosta ozbiljan posao, nije uopšte zanemarljivo. Kako teče neki tvoj radni dan, recimo, u toj fabrici? Kažeš, radi se 17 sati, kao što radiš bukvalno tih 17 sati tamo. Da. Moja smena je bila D shift, znači D kao D grupa. Mi smo radili od ponoći do 5 posle podne, znači ono, ustanemo kao u ponoć. Naresci ili non stop dan ili non stop noć, tako su onako vremenske razlike te. Znači, dolazimo, ono, obačimo skafandere, ustajemo, idemo po kafu, čizme, kompletan ta oprema za rad, to su kao hladnjače, znaš, za ono, mora biti malo hladnije zbog ribe da se ne bi pokvarilo. I onda dolazimo na traku i krećemo, sečemo te, kako ide ovako riba, prepolovljena, vadimo, znači taj deo kostiju onako odsecamo i onda ona ide dalje, gde se opet čupaju te kosti, te devojke rade tamo, čupaju sa pincetama te kosti. I onda se ona filetira, pakuje se tamo, vakumira, ide u te zamrznute komore na istim temperaturama i izvozi se dalje. Ta velika firma je Trident Seafood iz Seattle, ozbiljna kompanija.
preko isto koje mogu ljudi da dobiju job offer, ko hoće da ide na Aljasku, znači samo neka Google na Google-u, Seattle-u, Trident Seafood se zove. I neka kaže da hoće da ide tamo i što da ne. To može kao bez agencije da se ide tamo ili? Pa mislim u suštini da, dobiješ job offer, radnu ponudu, job offer i samo apliciraš, online apliciraš i što da ne. Sezona je uvek, znači krećenje sezona leti je za lososa. E sad, zavisi koji deo Aljaske se radi. Mi smo kasnije bili prebačeni u neki drugi grad, Ketchikan se zvao, tu smo radili tunjevinu, znaš. To je po 12 sati smena bila i onda, sad da, zavisi tunjevinu, ja mislim malo toplije predao voli, pa zavlači se između tih korala, znaš. Drugačiji je izlov totalno. I onda smo radili tu taj deo, to je onako turističko mesto, taj Ketchikan, baš onako fin gradić, staju ovi kruzeri. To se radi tunjevina i tu isto može da se ode, isto je seafood agencija, ova Trident Seafood, tako da ja mislim da može i tamo isto, nije loš posao. Malo manje se radi, ali satnica otprilike slična bila sad u odnosu na taj period i sad, mislim sad da je oko 13-14 overtime, da je skoro $5-6 više nego u odnosu na taj period. Mada inflacija je skroz drugačija nego da. Poništa vjetno drugo. Da, isto, da. Sad više zarađuješ, ali to je vrednost, da, isto. Znači, vi ste onda tamo radili tih 17 sati na tom prvom mjestu, posle ste radili po 12 sati, kao niste ni ostali taj posao posla. Ma da, ništa, da, bukvalno. Izlazili u grad, zezali se, da, tad. Konačno, kao civilizacija i to. Da, konačno, da, ono, dolaze turisti, vidimo ljude, rekao, ja, majko, ja, da, kaos. Posle te sezone ti se vratio nazad za Srbiju da nastaviš faks? Da, posle te sezone Aljaske vratio sam se i znao sam da ću opet ići definitivno, jer ono, jako lepo iskustvo kad sam pričao ovde ljudima u Srbiji. Mislim, da Aljaska, generalno kao Aljaska je prelepa priroda, to je stvarno ono netaknuta priroda. Treba ljudi da odu da vide, ako ništa, bar turistički, da obiđu bilo koji deo Amerike, šta god. I Evrope, mislim, gdje god treba putujte ljudi što više, razumeš, da. Što više da se vidi svijet, da se probutuje, da se... Da, znači mnogo. Da se proširi neki vidici i to. Naravno. Sljedeće godine, kad si aplicirao za work and travel, gdje si, koju si lokaciju odabrao? Sljedeće godine sam odlučio da idem negdje malo onako toplije i da budem na plaži. Odlučio sam za main državu, to je jedno malo turističko mjesto, Ogankovice zove, znaš. Mislim, ono, planirao sam da bude negde na obali, pa šta mi upadne, koja je radna ponuda. Tad smo radili u kuhinji. Ta prva radna ponuda je bila restoran na plaži, Charles Neptune. Isto fin, jako restorančić. Dobili smo poziciju kao kitchen helper, i ono, pomoćnici u kuhinji. Ta prva pozicija što je bila, onako, nije loše, ali... Kad krene sezona, ozbiljan je baš onako, ozbiljan tempo rada isto. 8 sati je bio radni dan na tom prvom poslu. Prvo, kako tamo teče obuka, znači sačekao nas je vlasnik. Leteli smo u Boston, u Bostonu nas je sačekao isto jedan moj prijatelj. Slećemo u Boston, finale LA Lakers, Boston Celtics, znači utakmica ono... gužba, haos, i drugar jedan nas je sačekao, odvezao gore i sa vlasnik vrši obuku u sljedećim danima vrši se obuka rada, kako to ide, sve, znaš, kako ćemo raditi, gde će ko na kojoj poziciji, znaš, sve onako detaljno, znaš, priprema hrane, sve se obeležava etiketama, datumom, znaš, istek rok, sve mora da bude da bude precizno, znaš, nema zezanja sa restoranima. I prva pozicija na kojoj sam bio, to je priprema salata, znaš, ono, kao učili ste kao ko je, ono, Cezar salata, ova, ona, znaš, kako se pripremaju salate. Pored mene su ljudi, ono, pravili, kao, u suštini je to bio restoran kao, mislim, više brze hrane nego što se tu kuva nešto kao, malo je to drugačije odnosno na ovde, znaš, ovde ljudi više vole i da kuvaju i da, znaš, paste, ovo, ono, tamo je sve
brzo da se odradi, znaš, burgeri, kao meks. Burgeri, sandviči, da, da, salate, da, da, i to najčešće. Pa da, prilike, da, pomfrit, ovo, ono, doručak je, ono, omlet i klasika, znaš, kobasica, omlet. Klasično, da, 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 pa da, klasično. Sa šta smo mi radili? Mi smo davali, na primjer, besplatnu kafu ljudima koji idu na plažu, izložena je bila onako ispred kafa i ljudi dolaze, normalno piju kafu, odmah tu je naš doručak, jer mi smo baš na plaži restoran bili. Otprilike u sezoni oko 2000 ljudi smo usluživali za, za ručak. Imali smo taj dining kao unutra, možda se sedi da je klima i imali smo onako tri pulta gde ljudi uzimaju kao za to go, za poneti, za, za plažu. I onako ozbiljno, i devojke su radile kao serveri, služivali, naplaćivali tamo, znači baš onako ozbiljan tempo kad je sezona, paklena kuhina, što bi se rekao, da onako baš pun gas. Sad, bilo je tu sa mnom još ekipa internship studenta, razumeš, mi smo živjeli u sklopu tog hotela i restorana iz Moldavije, iz, iz Gane, ne znam, nas sa Balkana isto bilo dosta. I sad upoznaješ ljude, razumeš različite kulture, pa to prvih par puta kad ješ na work and travel, jako ti je zanimljivo, razumeš da vidiš sve te ljude, narode, pogotovo ko nije dosta putovao ovde po Evropi ili, razumeš, Aziji, gde god. I dosta onako zanimljivo delo je, znaš, kad čuješ kako oni žive tamo, šta, kako, pogotovo iz Južne Afrike, kao Gana. Šta ima dole, znaš, kao, kako je priča. Tako da ti ne možda pojmiš kao kako da, se živi, da, dole, da, šta je, dok, da, ne čuješ prave priče. Da, priča kao slon im ulazi u selo, ono kao, brate, lav dođe, znaš, šta pričaš, da, cirkus. I tako da smo onako baš saživali se s tim ljudima u tom vremenskom periodu dok smo bili na work and travelu. I mogu reći jedno jako lepo iskustvo tad. A na tom prvom poslu sad, šta bih mogao još pomenuti, naprimjer, jako je bitna stvar što tamo vlasnici bilo kog objekta, da li restoran, da li hotel ili šta, rade s tobom, znaš, oni rade i na liniji sa tobom, da li je to kuhina, da li je server ili šta god, tu su, znači uvek su tu i uvek su spremni da ulete, da u bilo kom segmentu posla, da, da pomognu, znaš, to je jako bitno, ono su na ovde da samo gazduju i ono kao naređuju nešto, znaš. Da, klasično da. Naše, da. Robovlasničko društvo, da. Živjeli smo, pazi, nas, ja mislim, tad 11 da je bilo u kući, ta, to je u sklopu tog hotela kao smeštaj, znaš, hotela, restorana na plaži i ono, pravili smo žurke na plaži, znaš, konstantno, zezane, studenti, znaš, sad, bilo je isto je ova jedna naša balkanska ekipa izvan tog Ogankvita se smestila u tim kao kolibicama, znaš. Što tu bilo možda, slagat ću te, desetak tih kolibica, po dvoje u svakoj kući, tu su isto bile žurke, zezanje svaki dan. I sad kako je kretala, kako je sezona onako kretala, više ljudi je tražilo drugi posao, neko i treći, razumeš, sad ono, gledali smo da, znaš, došli smo opet i da zaradimo nešto i da kasnije možemo da putujemo, da se zezamo, isto, znaš, družimo, ali ono, Da sve ukombinujemo jednom, znaš, za taj vremenski period, da iskoristimo maksimum. Ja sam našao drugi posao, kao taj part-time, pizzerija jedna, House of Pizza se zvala pizzerija, i rekao, ajde, kako se tamo traži posao, znači ideš od lokala do lokala i pitaš da li vam treba radnik, ono kao, ili oni napišu need help, kao, da treba kao pomoć, mislim, to se odnosi na zapošljavanje, kao, i da te pitate da li treba, šta treba, razumeš, oni kao ostavite, popunite aplikaciju, znaš kako ide to, popuni se aplikacija, oni te ili zovu ili ne zovu, ili im treba ili ne treba, ili ono, neko uleti pre tebe, znaš, ko ima dosta studenta. Kako se dobio taj posao? Mi isto tako smo išli redom, i kažu, oni kao, kao trebalo bi nam neko kao da nas sastavlja kutije u početku, znaš, za picu, ajde. Sastavljam kutije prvih par dana, posle ovog prvog posla, posle ti daju kao, evo, možeš kao da pečeš kao pomfrit, ne znam, ubaciš picu, pa kao pomožeš ovom što pravi picu, dodaš mu sastojke, evo je za picu, ne znam, ja,
Mislim, tamo već gotovo ono testo za picu, samo se ubaci u peća. A niste kao pravili tamo pice i to? Mese i testo, pravili pice ručno? Da, tamo se malo drugačije, kako ja ti kažem. Kao u onoj Domino pizza, onoj velikoj franšizi, sve im ide tako brzo. Znači, dobiju gotovo testo, a taj pizza majstor kao ga stavi u tu kao tepsiju za picu, kako ja ti kažem, tu podlogu. Čekaj, dobije kao kompletno... Dobio gotovo testo, da. Testo kao pače testa koje on treba da zamesi ili dobije kao baš celu oblik cele pice? A testo koje on treba kao, da, on dobija, na primjer, sad određenog možda pola kila testa za, da razvije za to, znaš. To pitam, gotovo. Znači ipak neko mora da posle to testo, ja sam te razumio prvo da si mislio kao dobiješ celo testo kao oblik pice, pa samo da nabacaš na njega i baciš... Ne kao podloga, da, mislim da, digresija. To je kao kugla testa, znaš, dobiješ i razviješ je i praviš picu kao da staviš se gore, majstor. Da, smešno mislim. To je sve tamo, ono deluje sad kao ovdje kad neko pičeš pizza majstor, ovi brate prave, razvijaju testo, vrte ga, bacaju tamo, to ne postoji, bukvalno sve ide brzinski, pizza je za 10 minuta gotova, bukvalno ono, da, staviš ono i ubaciš u peć i već... Idemo da serviraj. Mislim, fin je posao, to Grci drže, ta je onako baš ozbiljna pizzerija, kasnije sam čuo da su prodali je, pošto su otišli u penziju, jako je dobro radila taj period, baš onako u fulu. I posao su me oni naučili baš dosta stvari tu, znaš, ono, uglavnom to je friteza, grill, klasična kuhinja, znaš. I kasnije, znači tu sam radio, možda sad sagačite, znači prvi posao od 8 do 3, onda ovo je bilo 4 do, ja mislim, 8, 9 uveče i vraćam se ja isto, to je malo turističko mesto, taj Ogankvit, i vidim jedan meksički kao, tu je jedan klub bio Oksigen i taj meksički restoran kao koji radi kao u sklopu tog kluba, isto kao pravi ono veče, salsa veče, zezanje, i kao treba im noćni kuvar, kao, znaš, tipa od 11 do 1, znaš, kao da im radi kuhinja, ono kao, ne znam, načos, kesadilja, one enchiladas, one kao 5-6 vrsta jela, koje su već pripremljena, samo ih ono pečeš ili ono brza je laka priprema, znaš, brzo ide. Hajde, rekao da probam i tu, rekao, ajka, već sam, znaš, ono, u gasu, daj da radim i treći posao, razumeš, na ono par dana, ne, nije svaki dan bilo, ili vikend, ili onako kad im treba, znaš. I ajde, tako da sam tu upao i onako baš mi je onako svidjelo mi se, brzo se radi i laki način pripreme hrane, znaš, taj nachos mi je postao onako glavno jelo tamo i prozvali me King of Nachos u tom kao restoranu, baš je bilo zanimljivo. Tako da je baš super priča i jedno lijepo iskustvo. Mislim, preporučio bi ljudima da idu na work and travel, što da ne, i probajte. Mislim, nije samo sve u radu, poslije toga putuješ, vidiš, upoznaš, slikaš se, mislim, ono, priroda isto prelepa. Gde god da odeš, znaš, nešto novo vidiš, saznaš. Dosta ljudi, mislim, sad ja vidim da dosta ljudi to ide na work and travel, vi mlađi idete dosta i drago me zbog toga, znaš. Isto, postoji još dosta programa na koje ljudi mogu da idu. Igrom slučaja sam proslavio se zbog onog snimka što ste pričali na YouTube-u, zbog tog intervjua, i onda me ljudi pitaju kao kako ja da odem, šta kako, misli kako ljudi ne znaju iz agencije za sve te programe, šta postoji, koje su procedure, šta im treba da bi oni otišli. Samo pitaju kako ja dođem, kako da napravim pare, šta, kako, znaš, milion pitanja, pod pitanja. Nije samo student da može da ide, znači možeš da budeš i radnik u nekoj fabrici, eto kao što sad Aljaska nudi te pozicije za preradu ribe za ljude koji rade, koji su zaposleni bilo gde, znači možeš da budeš te god, bitno da si u radnom odnosu, uzmeš godišnji bolovanje, nešto iskombinuješ i odeš da radiš 3 mjeseca, razumeš, tamo i zaradiš nešto para, vratiš se opet, pa opet znam da radi to sad ljudi onako često, isto kao i ono za spasioce na bazenima, programi imaju ti, imaš za čuvanje dece, devojke idu na čuvanje dece, au pair,
isto kako se zove ovaj program isto za summer camps, kampovi, znači to isto kod na primjer neko ko je fitness trener ili ono difovac neki nešto može da i da obučava decu da igraju fudbal, odbojku, neki sport, nešto im pokazuje, znači mora da imaš neku veštinu, neko znanje nečega da bi radio u summer camp kao da, da kao animator dece otprilike da kažemo. Kasnije posle toga mislim kako smo završili program, ono sad svi studenti neko ovaj neko je ostao da živi u Americi, neko se vratio opet na, ovde na studije. Ja sam opet odlučio da se vratim. Pre toga sam otišao u Chicago da posetim ljude koji su ostali posle Aljaske tamo da ono, na constructionu, na prodavnicama, neko da radi, naš ljudi ostaju na raznim pozicijama. Znači samo, koje godine to bilo? To je 2009-10. Kako izgledalo Chicago pre, da kažem, 13-14 godina? Da, da. Mislim, u suštini grad kao grad nije se dosta promenio, nije se mnogo promenio u odnosu na sad. Mislim, ja se sad vratio pre dve godine, pa mogu reći da u odnosu ono nije nešto varirao građevinski i to, znaš. Ali... Mislim, kako je to ovako neki vibe ljudi tamo, kako ljudi žive i to, da se isto, isto promenilo kao, ne znam, prosto neki život, dosta, da kažem, tamo. Dosta se brže živi nego ovde. Šta se promenilo? Mislim, ono, tehnologija je napredala, tad je internet bio onako u razvoju, imali smo te internet kafe i tako to, nismo imali, ono, Wi-Fi, to, to nije, ja mislim da nije tad ni postojalo, nego si išao u internet kafe, dial up onaj, pa ona, znaš, zovi, bilo su govornice, znaš, mora se da zoveš preko onih kartica da uplaćuješ kao, kako da ti kažem, internacionalne pozive, pa da zoveš da... Mislim, to je isto bilo haos, haos u tom, da. Pa da, taksi, nije Uber postoje, to isto da nahvataš taksi, cirkus bio, mislim, to, ta tehnologija kako je napredao razvoj, pogotovo tamo, to je sad drastično, drastično bolje, mnogo bolje. GPS isto da, nije, mislim, nije postao GPS tad, karte smo nosili, onako, sad treba da ideš u centar grada, ono, mi idemo busom, nosimo kartu, ono, grada, plan, gledamo gde smo, koja ulica, šta, gde, mislim, to je smešno bilo, brate, da. To je neki... Google Maps, mislim, ono. Vreme, pre internetu normalno. Bilo skoro drugačije nego sada. Pa da, znaš, koja je to sada. Sad su mnogi stvari je olakšane dosta, tako da, ono. A da, da, definitivno. Ti se posle Chicago si vratio u Srbiju nazad, je li tako? Da, posle Chicago se vratio opet u Srbiju da završim faks i onda opet mi je bio neki plan, rekao, hajde, iću. Da ću sledeće godine, pošto sam bio tad treća ili četvrta, imao sam opet pravo na work and travel, rekao, ajde iću opet u Maine. Međutim, nešto mi se dešavalo u Srbiji, nisam mogao tad, i rekao, ajde, iskasao je taj program za internship, kao stručno usavršavanje, bi se to reklo. To postoji, mislim, postoji to za razne fakultete, to, taj internship program zavisi, ovaj moj je bio Farm Exchange. Znači, ta kao razmena farmera u prevodu, generalno za poljoprivredni faks, a mislim da postoji za druge faksove isto taj internship, znaš, kao ko hoće stručno savrši tamo za tu, taj određeni smer svoj koji ima. Ali ovo je jako dobra viza, pošto oni generalno za poljoprivredu daju jako, jako brzo, jako lako te vize. I multipla je viza, znaš, dve godine, radna viza, ideš da radiš na farmu, poslodavac tebe bira, znači ti ne možeš da biraš job offer, ono kao, kao do, za work and travel, nego u ovom slučaju ti dobijaš ovaj farmu ili, ili poljoprivredno imanje, kako bih rekao, gde, gde ideš da radiš i ono, to je to, ne, sad naš, sad da ovaj, ja neću to, ono, i po tim svojim karakteristikama, po CV-u i po tim svim nekim stvarima, oni tebe biraju gde ćeš. E sad, dosta ljudi je išlo da sad imaš ono ratarska proizvodnja, stočarska, znaš, razne delatnosti. Ja sam uspao neku farmu u Nebrasci, farma svinja Livingston se zove, 1.200.000 tovljenika, znači to je ovde nezamislivo, znači poredim Carnex, Neoplanto i ove naše su baš mali odnosno na te velike proizvođače.
Dosta mojih kolega sa faksa isto otišlo na sličan, na taj isti program, na sličnu varijantu. Neki su na, u ratarskoj proizvodnji bili, neki isto na farmama ono, goveda ili tako neka, neka slična priča, pilića ili naš ono, životinje. I onda smo se međusobno čuli kako je tamo, šta kako, znaš, taj program isto nije loš. Splaćen ti je smešta, imaš, ja mislim, 1200 dolara ti je ovaj, mesečno plata, što i nije nešto za, za, za to, toliki rad. Smešten si na farmi, radiš na farmi ili na, na poljoprivrednom gazdinstvu, ono, klasičan, kao običan radnik, znaš, sad nisi ti, dobijaš sertifikat engleskog i dobijaš sertifikat da si završio obuku u, na toj farmi ili imanju, znaš. Mm-hmm. Tako da to znači u, neko, u nekoj budućnosti ko žele da radi u struci, ja sad govorim za poljoprivredu, mislim, zato što sam obijet na tome, ko bi radio, na primjer, u poljoprivredi ovde sad na nekom institutu ili negde vezano za tu, za, za tu delatnost, to mu onako, mislim da bi mu značilo sad, znaš, kad vide u CV-u je bio, je radio je tamo, opet nešto da vidi, da primeni ovde možda. Ja se nisam video u tome, mislim, to mi je onako, ja sam poljoprivredna ovaj, i škola bio i faks, ali opet to mi je nekako, ne znam, nisam se video u tome, jer svakako tamo je genetski modifikovano sve, daje se testosteroni konstantno za, za ono, da se nagruvaju, da, da razumeš, da, za brži napredak, za to, tako da mi se to nije svidelo, ipak ja više volim organiku, ovu našu proizvodnju, ovu organsku, donekle, da kažemo, da je i ovdje organska, da se zdravo hranimo, da koliko možemo, da, znaš, opet zdrava priča. U Americi ima kao taj neki fazon kada odeš da kupuješ neku hranu u prodavnici, imaš tačno definisano šta je GMO, šta nije GMO. Da, da, da. Ono što je GMO je jeftinije, ono što nije, što je organsko je kao skuplje, tako da, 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 da. Hoćeš jaja za dolar i pol, hoćeš jaja za 5 dolara. Izabere kako god to hoćeš, ali opet... To će, mislim da će to doći i kod nas u nekom vremenskom periodu, ali opet mi ne smemo genetski modifikovano uopšte da koristimo, tako da... A u kojoj formi tamo mogu da koriste tu hranu uopšte? Kako mogu da prodaju to nešto što nije organski? Što se puca steroidima, što se puca ko zna čime da bi da, to raslo? Da, da, da. Mislim, evo, gledaj, gledano i ovde mi to radimo, mi ne koristimo te steroide, ali koristimo, na primjer, visokoproteinska hraniva, razumeš, za... za pa kao što i ovi bodybuilderi, razumeš, uzimaju protein, znači imaš protein od 2, 5, 10%, tako i tamo isto, ne, starter, pred starter, starter, grover, tako i oni, ali oni dodaju plus injekcije da, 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 to, da to baš onako ga odvali i da što brže ga, jer velika populacija, razumeš, 300 miliona ljudi, to, treba to nahraniti sve. Pa da, pa da, treba to nahraniti, mislim, genetski modifikovano sad, ako ćemo već da pričamo o tome, na primjer, kod njih kukuruz koji je genetski modifikovan, 2 metra visine ima 3 klipa, kod nas ima 1. Ako ovaj, sad, koliki je tu prinos kod njih, koliki kod nas, oni prskaju avionima, to, znači oni to navodnjavaju, to su baš ozbiljne, to su baš ozbiljne, ovaj, ozbiljna priča u odnosu na nas. Baš, nemerljivi smo totalno, znaš. Nemerljiva je Holandija s njima, a ne mi. Tako mi, da, ovaj, mi pogotovo, da. Pa da, pa da. Tako da, to je totalno druga dimenzija u svemu. Znači, kompletna procedura je drugo, totalno drugačije. Mislim, u svemu su oni drugačiji u odnosu na Evropu, znaš. I to baš mnogo drugačiji. Da, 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 da. Skroz rade neki svoj sistem ovaj, svega, da. Tako da. Pa da. Posle te farme, ostajem u Chicagu, odlučio sam da radim kamione. Jer to je onako, da kažemo, najisplativije bilo, kad već ostajem, znači da vidim šta ću, kako ću, pošto niti sam lekar, niti advokat, znači šta ćemo, šta je najisplativije, programer, ne, nisam, ne znam to, hajde kamion, hajde. To je onako bilo najbrže moguće, što je u tom trenutku moglo da se uradi. Polažemo za kamion, nas, to, tad je bilo onako baš velika najezda studenta i ovih 2014. ja mislim, 13. i 14. onako baš bilo ozbiljna migracija
iz Srbije, iz Balkana, ne samo Srbije, ono sa Balkana, cela istočna Evropa onako baš migrirala ozbiljno. Bilo nas je sad u jednom periodu iz Srbije onako stotinjak koji smo došli da polažemo za, za kamion, baš sad onako. Što sam ja znao, posle dolazilo još ljudi, mislim, to je sad u Chicagu jako ozbiljan broj naših ljudi iz Balkana plus ostalih. Tako da, pazi, živelo je nas 27 u kući, što iz Srbije, što iz Rumunije, Moldavije, Ukrajine, raznih, ono, raznih studenta, znaš, isto slična pora sa work and travel, ljudi su ostajali da voze kamione, znaš. Tako da, tad nismo mogli u Chicago da polažemo, ni u Miami-u, morali smo u Washington da, da idemo u Seattle, znaš. U Seattle-u, u jednoj indijskoj školi, gde nas je bilo tad sa Somalicima nekim, znači, tad je bio onaj rat u Somaliji, šta se ono dešavalo, pa su oni jako brzo dolazili nešto da nazile. Haos je baš bio kod njih i baš je bilo gužvo u toj školi, ono, mjesec i po polaganja, svaki dan ono, ideš na predavanja, klasi, mislim, kao i ovde polaganje za kamion, to nije sad neka nauka, mislim, ono, nego je bila gužva. Ustojali smo u tri ujutro da čekamo to polaganje. Onda kad smo bukvalno položili, samo daj svi za Chicago i krećemo sa, sa tim poslom. Što ljude najviše interesuje i zašto sam ja odlučio da, mislim, ne volim da se eksponiram, da se snimam, ali eto, ljudi su postavili milion pitanja kako za kamion, šta kako, pa da im objasnimo konačno kako da odu, da polažu, da krenu da voze, koliko su zarade, šta, kako, mislim, još će ljudi pričati o tome, pa mogu da potvrde sve te priče. Ovaj, mislim, ja ću govoriti u svoje ime, kako se, koliko se zarađuje, šta, kako, svako je osoba za sebe drugačije i radi i gleda na to, pa nek svako kaže svoje viđenje situacije. Mi smo krenuli, znači došli smo u Chicago 2014. pred Novu godinu negde, kad smo položili, tamo proslavili Novu godinu, ovaj, i krenuli svi u zimsku sezonu, znači kako je sneg bio u Chicago, onako ozbiljno hladan grad, zimi, krenuli smo sa vožnjom, znači ono vatreno krštenje, znaš, još zimi. Prvi put kaos, u kamionu, prvi zima, put, sneg. Niko nije video kamion i slici, bukvalno. I da, sneg odmah, da, black ice, to su te situacije onako dosta, dosta ozbiljne za vožnju. I onda smo onako jedne, bili smo svi na obuci, znaš, jedno dve nedelje i kasnije smo dobili, znaš, svoje kamione da vozimo za kompanije. I svi se međusobno čuli kako, šta, znaš, sad ono, jedno je kad ti voziš u školi, znaš, ono, tad automatike, ja mislim da niko nije imao automatik čak, ili jako, jako redak broj kamiona imala automatski menjač, svi smo imali manualne one, ili 13 ili 10, i ono kao učiš u školi sa kvačelom da menjaš brzine, ono kad dođeš u kompaniju kako kvačelo, nego na među gaz bez kvačela, štedi kvačelo, brate, razumeš, mislim to svi rade normalno. I ovaj, dok smo ušli u sve te fazone, pa onda, ono, ne znaš tako dobro zakon, pa, ne razumeš, nek svaka država je posebna za sebe sa zakonima, negde ne sme ograničenje, ne znam toliko, negde ne sme ona koža na volanu, kao što stavljaš na auto, znaš, ono. To ne sme u nekim državama. U nekim državama to zabraja, na primjer. Ili ona kugla što se stavi, kao, znaš, ona osmica bile, pa kao možda to kao isto, ono, zabranjeno. U nekim državama, da. Pa onda, ne znam, negde ti je međuosovinski prostor između prikolice i kamiona drugačije, znaš, negde ne sme toliko, negde sme ovoliko, negde, znači, ti to ne možeš, znaš, veruj mi, sve odjednom, znači, tu moraš da dobiješ kazni i kazni da bi, i ljude koje naučio, znaš da dobiju kaznu da bi naučio, da bi skontao sve to, da, ne, ono, moguće. I tako da smo na tim jako, jako mnogo, na tih greškama smo naučili baš jako mnogo, jedne druge bodrili, ono, pomagali ko šta, kako prođe, kakav kvar ima, onda, ono, ne znamo, naš, nismo baš pojma ni imali, ni o čemu, razumeš.
pukne guma, šta radi, znaš, koga da zove, kako, šta, koga treba, znaš, šta se dešava. Tako da, ono, baš ozbiljna, prve godine je baš ozbiljna situacija s tim kamionima. Lično ja sam imao nekoliko udesa i ono, i totalke te, jedno sam visio s mosta, brate, na Floridi, onako, bio neki jahting show s kamionom, isto, znači, strašno, brate. Ono, spojilo me, nije mi ABS dobro radio, razumeš, neiskusan, ne znaš, znači, ništa, nikakav black ice, ništa, lepo vreme bilo, samo mi se zakočilo i bum, onako preko mosta mi previsio i čoveče, nevratno, da. Koji horor, brate. Horor, brate, tako, šta je ovo, znaš, ono, jednom. I onda, znaš, tako, posle ti znaš kako treba kočiš, kako ako to ne radi, da usporiš, da prebacuješ, da... Iskustvo je naš, ono, vremeno stečeš iskustvo, pa onda znaš. Onda kasnije, već kasnije smo kupili svoje kamione, većina nas u toj prvoj godini, ono, vožnje, vraćaš neke dugove, ono, od work and travela, razumeš, ono što ti je ostalo, pa malo šaješ kući, pa ovo, pa ono, znaš, kupiš svoj kamion prvi, pa onda kasnije svoja auta, znaš kako to ide tamo, kad ostaneš, treba ti stan, treba ti, znaš, milion stvari. Pa onda jedni drugima govorimo, ej, koja je dobra, ovaj, koja je dobra banka za kredite, šta je dobro, znaš, gde da uzmem kredit za auto, kako, šta. Znaš, zato i hoću ljudima da pomognem, da čuju ljudi isto koji idu, koji žele da ostanu tamo, koji je dobio na lutrija. Sada je završena lutrija, prošla nedelja je dosta ljudi dobio na lutriji green card. Tako da isto ljudi, ono, ako šta treba, pitajte, razumeš, tu sad dosta ljudi i gostuje, drago me zbog ovih podcasta da postojite, da ljudi čuju druge ljude, mislim, kako su prošli. Pa da, to su ono kao čista iskustva nečija, ne, nije samo, eto, to, kao ja da, sam, da, ja da, sam, nego, sad, brat, imaš lepo sve. To je to, da. Kompletno iskustvo, da kažemo tako. Da, kako se snaći uopšte, mislim. Gubljenje vremena i novca i vremena jako u tim dezinformacijama i u tim greškama, razumeš, koje ljudi prave početničke. Ja znam kako je nama bilo isto. Znači, milion stvari smo pogrešili, izgubili i vreme i novac, razumeš, na pogrešne odluke, na ne znaš šta ćeš da uradiš, da se vraćaš kući, da ostaneš, šta da radiš, znaš, da otvoriš kompaniju, da kreneš s kamionima, da ne, da ostati na jednom kamionu, da obaciti vozača, šta. Mislim, to mi svaki dan ti ono u glavi haos, razumeš. I bitno je da, veoma je bitno koji ljudi koji idu, kako, mislim, šta žele, koji im je plan, da li žele da žive tamo, da ostanu, da li idu na određeni vremenski period, uzmu pare, da se vrate u Srbiju, Balkan, gde god, ili ono, idu turistički da se zezaju, razumeš, sad svako ima svoj drugačiji cilj, plan. Mi smo bili bez cilja, ono, kao, ostanemo pa da imamo šta, kako, znaš. Kasnije tek imamo neki cilj, kao, pa, možda ćemo ipak da se vraćamo, možda bi se vratili u Srbiju, možda bi ostali, sad, znaš, sve, ono, ako bi dobili papire, ostali bi, ako ne, vraćamo se, znaš, sve sad zavisi od milion faktora, znaš, kad ne utičeš ti na to. Tako da, prva godina, većina tih mojih drugara koji su ostali, poznanika, drugara, prijatelja, kupila je svoje kamione, neki su čak i otvorili kompanije, razumeš, svoje, koje su sad postale isto velike kompanije naše i zapošljavaju ljude, ovo, što kažeš, outsource ovde u Srbiji ili Bosni, gde god, Makedoniji, imaju svoje ofise i to je dosta dobro, to je dosta dobro jer ljudi onda, razumeš, rade za mnogo veće pare nego što bi našli posao u Srbiji i generalno u regionu, znaš, što bi išli sad u Hrvatsku na more da radi za 1000 evra, da konobarišu, kad ti možeš već i u Novom Sadu i u Beogradu i u Nišu da radiš za 1000 dispatch ili recruiting ili safety ili, znaš, za ove naše kompanije gore u Americi. Što da ne, samo obuka neka, znači evo, mi sad radimo s ovom akademijom te obuke, tako da će to biti, imaće ljudi priliku da upoznaju šta je to, kao i programiranje, kao sve što se uči, mislim. Sve može se nauči, samo je pitanje ko hoće, šta želi. Kaže ti, posle tih godinu i po dve, ajde kažemo i tri,
tu uglavnom to snalaženje, kako ljudi kad ostanu, snalaze se, znači, ono, prve kreditne kartice, prva auta, prva kupovina, možda neko i nekretninu uzme, neko ne, neko uloži, neko se oženi za papire, neko ne, neko, razumeš, razne situacije to ima. Neko samo vozi, razumeš, ako, mislim, generalno govorim za kamion, neko radi samo to, šalje pare kući, ako će da se vraća, znaš, zavisi šta je čiji, ko je plan. Ono, lep je život, mogu da, mislim, ono, lep je život kad ti radiš tako ozbiljan posao i zarađuješ dobro, znaš, jako dobro, možeš i da putuješ, mi smo generalno onako radili, par nedelja smo na putu, posadamo ili Miami ili negde, ono, kampujemo, iznajmimo na RV i putujemo, mislim, obišli smo celu Ameriku, baš onako, dosta, dosta, i autom, i ono, kamionom, mislim, kamionom i ne možeš da vidiš te predale kad radiš, ali kasnije kad dođemo, to se putuje, to su, razumeš, iznajmljivanje, ono, jet skijeva, zezanje, znaš, to ne možeš sa ovim work and travel običnim poslovima, znaš, jer nije toliko plaćeno, znaš. Onda, generalno, zašto gubiti vreme, ja sam rekao ljudima isto tamo koji su ostali i sa mnom i pre mene, znaš, radili su marketima, moving, taj construction. Ljudi, nemoj gubimo vreme, istih 24 sata imamo i vi i ja, mislim, brate, daj, šta je plaćeno, bolje ti je, kad si već tu, kad si već preko, nisi kući, bolje radi nešto što je onako dosta plaćenije, da možeš da uživaš, razumeš, kasnije. Jer dosta naših, razumeš, dođe pa nesnađeni su, znaš, ne znaju šta će, pogotovo devojke kad ostanu, za njih isto ima dosta opcija od tih čuvanja, babysittinga, pogotovo sa našim ljudima, babysitting, pa u ovim kompanijama safety, accounting, znači pogotovo koja je ekonomska škola, faks ili šta god, ko zna nešto tako, znaš, samo zavisi šta ko hoće, razumeš. To je veliko pitanje, znaš. Ma da, recimo, taj work and travel zapravo je dobra varijanta da ti zapravo isprobaš Ameriku na par mjeseci, da vidiš da li to tebi odgovara, ne odgovara, da li može, da li ne može. Recimo, ja sam poznao neke Rumune s kojima sam radio u restoranu, znači, oni su već otišli, tipa, mislim da bi sam početak septembra mjesec su već otišli za Rumuniju, nisu više mogli da izdrže pritisak. Da. Ono, radiš cijel dan, svaki dan, razumeš, ono, već kao, idem kući, to je to. Znaš, kao, pre kraja samog programa su već otišli kući, kao nisu mogli, tako da, ne može svako da izdrži to, ne može svako, da. Ali treba da se oproba. Da, pazi, navikli su ljudi kod nas, zavisi sad u kojoj kompaniji se rade, navikli su da ne rade, znaš. Pa dobro, sad to je druga priča. Da, to je druga priča, ovdje sad, znaš, ono, da se ubaciš, da radiš u državnoj firmi, da ne bi radio, i to je naš klasika za naš neki mentalitet, ono, zavisi ko što hoće, mislim, svako, što kažemo, ima 24 sata svog života da iskoristi kako on želi. Da, work and travel, stvarno dobra stvar, trebaju, ja bih stvarno preporučio svima, pogotovo sad ima milion opcija za odlazak, za život tamo, zašto da idu ljudi u Nemačku ili tu bilo koju evropsku državu gde treba neki jezik, ono, da se uči, da neki C1 ili tako neke gluma, daj molite kakav C1 nemački i to. Za 2000 da radiš, da se cimaš, da se, kad bi, mislim, kako ljudi, zavisi ko što hoće, mislim, ja bih preporučio pre da se ide tamo, gde su mnogo, mnogo veće mogućnosti i za zaposlenje, i za rad, i za ostanak, i za sve, mislim, generalno, za otvaranje firme, ja bih uporedit ću firmu, ja sam imao i ovde u Sloveniji i u Čikagu, pa kako to funkcioniše tamo, mislim, to je totalno druga dimenzija, razumeš. E sad, ljudi koji, koji žele time, zavisi opet šta žele da rade, čime da se bave, govorit ćemo o kamionima, jer ja sam u tome bio i to znam, pa mogu da pričam o tome. Eto, dosta mojih prijatelja ima kompanije, znači naših, sad otprilike 2000 kompanija ima u Chicagu, ajde kažem, koji imaju, većina njih outsource u balkanskim državama, znači i Makedonija, Bugarska, Srbija, Bosna. Pa daleko jeftinije. Hrvatska, da, daleko jeftinije. Ali ovdje opet ljudi se zaposle koji nemaju mogućnost da odu ili ne žele da odu, ali opet mogu da se obuče da rade za
za ozbiljniju platu nego ovaj, da ne moraju da idu preko van države, van svojih država, razumeš. Pa to internet omogućuje da zapravo možeš raditi odakle god hoćeš za tako neku je. Super lovu, tako da... Tako je, upravo to. Eto, mi imamo tu neku konekciju sa dijasporom u Americi, tako da većina tih firmi ima outsourcing odavde, tako da... Da. Oni plaćaju tamo daleko manje nego što bi platili neko tamo ko radi. Tako je. Znači, platiš ovde, ne znam koliko manje, nam opet super ovde, zato što imamo možda malo veće plati, to je to. Tako je, da. Mislim, to je tako svugde, razumeš. I ovi iz Nemačke otvaraju ovde firme jer smo mi jeftinija radna snaga, ja da radimo za 500-600 eura, a tamo bi za 2000 moralo ili više, ne za sad, tačno. Sad, koliko je loše, toliko je dobro, zato što opet ulaze devize u našu državu. Tako da, opet je dobro, neki napredak bi trebalo da postoje, ja mislim. I za državu i generalno za narod, nadam se. Pa vremeno će doći na svoje to, ali eto, za sad je okej, okay, da kažem, te neki outsourcing da. Iz Amerike, to jest iz Srbije za Ameriku. Da, pa isto kao i programeri isto što rade, mislim. I oni isto verovatno rade za strane firme odavde, pretpostavljam da je tako isto, Microsoft ili... Pa većina radi za strane firme, samim tim veća lova, veća, dobro, mislim moraš imati veće znanje da bi radio tako neki poslovi. Da, pa naravno, da. Tako da, ono, da. Tako, opet sve to nekako košta, jel da kažem. Mislim, sad sa ovim IBM-om vidjet ćemo kako će sve da ide, razumeš, u kom pravcu će sve to da funkcioniše, ali dok ovako, dok ima posla, radimo. Radi se, da. Resim, koliko si ti zarazio ovako kad si vozio kamion? Pa kao vozač kamiona, znači sad ljudi, uglavnom oni pitaju koliko zarađuje vozač kamiona, mislim, vozač, šta je vozač, vozi kamion, ja da. Znači, kompanijski vozač, to je vozač koji vozi za kompaniju, ja da, nije vlasnik kamiona. On je plaćen po milji, sad u ovom periodu su plaćeni vozači 60 do 65 centi za taj drive-in, to je kao box, a za hladnjače, rifere su plaćeni 70 centi, trenutno. I sad imate flatbed, to je kao ovde prikolica sa ciradom, znači koja je ono, ili ne mora da ima tu ciradu, gde može da se ta cirada sama prebacuje, pa se vezuje, pa to smo isto radili, ali to je plaćeno isto oko 70 centi po milji. Znači, otprilike su tako neke cene trenutno. Znači, ljudi mogu, evo, trenutno, mi smo tad imali platu 50 centi, eto, kad smo otišli 45, pa kasnije 50, kad smo bili ti kompanijski vozači, pa svaga ću te pravi smo oko 2000, ajde kažemo tad. Sad ljudi prave u proseku oko 2500 kao kompanijski vozači, mislim i više, ali ajde kažemo prosek, 2500. Samo da kažem da je to prosek 2500 po nedelji, znači nedeljno nivou i 2500, znači neki kažem 10.000 do toku meseca. 10.000 do toku meseca. A ti opet radi za 2000... Da. Za cijel mesec u Nemačkoj ili tamo? U Nemačkoj i ovde u Sloveniji, da sam ja isto imao firmu, 2400 je mesečna plata. Eura, dolara, sve to je jednako, mislim, sve jedno. Tako da to je to, koja je to razlika? A sad bi oni rekli, ok, život u Americi je skuplji, nije daleko skuplji u odnosu na ovde, mislim, ljudi su malo u zabludi da je to sad, ne znam koliko skupo sve, mislim, nije ni ovde džabe, brate, život. I ovde ljudi žive, znaš, nije to baš toliko drastično da, mislim, cene stanova, nekretnina su tu negde slične i ovaj, generalno život gorivo je jeftinije, hrana je tu i tamo jeftinija, opet je ona genetski modifikovana, jeftinija mnogo u odnosu na naš, bio si tamo, video si McDonald's za dolar ima, mislim, to je... To sam prije puta životu video da zapravo McDonald's ima svoj kao dollar menu, znači da. Meni za jedan dolar, što možeš kupiti. Tamo su oni napravili, znači ti imaš i za ove ljude koji nemaju love da idu, na primjer, idu u Walmart, to je onaj kao kod nas Tempo, Metro, koji ima malo više para, ide u TJ Maxx ili onaj Menards, ili šta ti ja znam, malo skuplje prodajnice, i onda znaš tu ti ide onda više organik, ovamo ti je GMO i tako su i klasirali ljude, imaš za svakog sve, mislim. Ne znam šta, koliko para toliko muzike, razumeš pa, šta. U suštini da, tako da. Funkcioniš Amerika. Da, pa da. Da svi imaš ponešto, ali opet snađi se i to ti je to. Snađi se, ali svi imaju mogućnost da zarade, mislim, ne znam šta.
pogotovo ovi što su rođeni tamo, oni kao, kao pazi, mi kad dođemo tamo, kao studenti ili, ili generalno ljudi koji dolaze tamo, smo više onako kao motivisani i borbeni u odnosu na ljude koji su rođeni tamo. Znači, naših druga, treća, četvrta generacija tamo i, i sa Balkana i ovako Amerikanaca. Kao oni kao, pa kako ste vi, kad ste prekupili kola, kao kako vi tako živite, znaš, pa brate, radimo, razumeš, ono, radimo non stop, trudimo se, znaš, imamo informacije, ono, znaš, ti si rođen tamo, kao da si iz inkubatora izašao, razumeš, sve ti je servirano, ti ono, ne, možda radiš, ne moraš, imaš kući kod mame i tate, kao i ljudi ovde, razumeš, u Srbiji isto, isto imaju mogućnosti da rade i da ne rade, sve ti je opcija. Jel ti ga zapališ preko odavde, onda bić... Onda kideš se, boriš se za sebe i normalno, to je to. Da, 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 što bi išao da blejiš, mislim. Može i to, može, ali da, može onda nema to, love, da. Nema ništa, nema auto, da. Nema kamiona, nema stana, tako da. Nema, mislim, da, onda gubljenje vremena. Mislim, možda ješ turistički da uživaš, ako imaš baš onako love, da, da se zezaš, da. Koliko si razvio kao vlasnik svog kamiona kad si vozio? Znači, kao vlasnik kad si imao svog... svoj kamion, kad si vozio to, koliko si zarađivao? U tom periodu, mislim, mogu da uporedim sad i tad, mislim, velika razlika tad bila u odnosu na sad, pošto je malo, malo bolji, bolje ovaj market. Tad, pazi, tad je ovaj, dosta je bilo razvoj, u razvoju onaj Amazon i, i kako se zove, te, te online prodaje, pazi, Tu je dosta varijacija, taj XPO, Amazon, ima to u Evropi isto. Amazon je imao svoje skladišta tada, na primjer, krenuli su iz Los Angelesa, na primjer, mi smo tada radili za njih. I kao podizvođači radova je radio taj XPO, Western Express, tako te ozbiljno velike kompanije koje su davale njihove prikolice da mi radimo. Kao, kao ovaj ovnar operator ti je vlasnik svog kamiona, kao podizvođač radova jedne, jedne kompanije, znaš. Mm-hmm. A, kao ono subkontraktor, kao... I kasnije, znači razvojem te cele tehnologije, Amazon je proširio svoje tržište, ubacio i svoje kamione i svoju dostavu i sve. Znači, toliko se razgranao za par godina da to nevjerojatno bilo. I onda se samo to svo kompletno tržište povećalo i uvoz iz Kine, oni rade pretežno sa Kinom, kontejneri stižu u LA, znači tamo je luka i u New Yorku, ta velika luka. Transport je jako ozbiljan, coast to coast, znači s jedne na drugu obalu. I Amazon je jako veliki pokretač bio te, te cele industrije, plus je tu i železnica, znači ne govorimo samo o drumskom saobraćaju, ima tu i železnički, avionski, znaš, dosta tu ima ovaj, i drugih, brodski saobraćaj isto. Ali, na primjer, kao vlasnik svog kamiona u tom tadašnjem periodu, da kažemo, od 3,5 do 5,000 neki prosek, da kažemo, onako bio. To je neki prosek, mislim, zarađaju smo i više, ali da kažeš, ono, ludačkom vožnjom, nespavanjem, znaš, tako te pun gasi, znaš, ono, ono se dešava da plaćaš više kazni, napraviš udes, pa onda, znaš, napraviš gluposti i opet ništa, znaš. Čabe si radio taj mesec, na primjer, da. Ali dosta je velika razlika u odnosu na ovde. Nisi limitiran. Mislim, tad smo mi vozili na papirni, onaj kao tahograf, što bi se reklo. Mm-hmm. Ovde loadbook se zove tamo. Tad je bio papirni i ono, cepaš i gas, razumeš, sad samo pič, kao bez taho. I... velika razlika u odnosu na ovde, ovde imaš zabrane vikendom, ne smeš da se vozi, tamo sve radi 24, razumeš. Radi ti servis na putu, radi ti, znači ti truck stopovi su toliko umrežani, povezani, da to je, mislim, savršeno funkcioniše, nema šta, kupaš se svaki dan, mislim, nema tu, kao ovde, ono, ne kupaš se 5-6 dana, nema tuša, nema naša, brate, da je... Tamo je to baš sve razvijeno, ako imaš jako je, da, da, autopute koji šibaju, ti samo šibaš njima, imaš te stopove, većina. Staneš, jedeš, tuširaš se, najnormalnije da, sve. Da, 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 sve, restorani su u sklopu, tu su servisi za kamione, tu je znači sve, ne moraš čak ni da dolaziš kući, radiš sve na putu, malo je skuplje, ali kad ti onda pogledaš svoj, mislim, opet govorim, kako, šta, ko želi, razumeš, neko ima devojku, mora da ide kući, neko ženu, dete, mora da je u Chicago ili gde god živi.
neko hoće da ostane da pravi lovu, pa onda će da radi sve na putu da ne bi gubio vreme. Razumeš, ti kad ostaviš da ti rade servis, gubiš dan, dva, tri, znaš. Opet, sve je stvar, znaš, ko šta želi i kako želi da radi, da se odnosi prema tom poslu, razumeš. Pazi, sad trenutno, evo kako sad, mislim, sad je da kažemo loš market, zarađuje se slično, ali evo u prethodnom periodu za vreme korone baš je onako poprično dosta dobro radio market i mogu se jako, jako ozbiljno zaraditi kao vlasnik svog kamiona. Zato su ljudi tako i kupovali kamion, otvarali firme i odjednom je ta industrija onako baš... Tato svi uletali u sve to, podigli kredite, uzeli kamione i... Da, jako mnogo naših. I razvio se taj biznis u jednom periodu baš onako ozbiljno i sad je opet ta neka ekonomska kriza, da li zbog tih ratova u Ukrajini i šta se dešava, da ne znam ni ja na globalnom nivou šta se tu dešava, da je tako popucao to tržište, ali opet nas sad ljudi isto, ja sam i u dispeču i rekrutingu i trenutno sa firmom isto, znam kompletno i cene i koliko ljudi zarađuju i ovde i tamo i opet kažem, znači to je 4 puta bolje nego ovde, znači svakako, kogod se odluče, evo sad iz Srbije, iz Bosne, odakle god, hoćeš da ideš u Nemačku, razmisli, bolje ti je opet otići, ako već, znači hoćeš da ideš, nisi kući, bolje onda je otići Kanada, Amerika, zato što sad imaju te LMO dozvole, kao što sam ti pričao, EB3 vize i to, to je vezano za kamione, znači to je pretežno program za ljude koji se bave tom industrijom, mora da bude dve godine u stalnom radnom odnosu, da ima neko iskustvo, da dokaže da zna da vozi neki osnovni level engleskog, što verujem da svi već znaju, znači to se već u školama uči, ne mora da se toliko upgradeuje i jako brzo se završava sve, odlazi se tamo u jednu od većih kompanija. Malo je manja zarada u početku, zato što oni finansiraju ceo, znači ništa se ne plaća, oni finansiraju ceo program. Ta agencija, mislim, plaćaš troškove, ono, izrade vize, to je nešto jako malo, možda $100, sad ne znam tačno. Ali generalno ceo program snose američke firme, znaš. Tako da lagano možda se ode sa porodicom, kao i iseljenička viza, dobije papire kompletna porodica da živi, da radi, da boravi, kako god, razumeš. Ako želi neko to, naravno. Postoje dosta agencija i sad i u Makedoniji, i u Sloveniji, što ja znam ima čak i u Srbiji jedna, što se bavi time. Mi smo trenutno napravili ceo jedan tim koji radi na podršci tim ljudima. Imamo, na primjer, tim psihoterapeuta, brate, koji će da radi s ljudima tamo kad im bude težak period, da hoće da se vrate, kako da im pomognu da prebrode te sve krize koje smo i mi imali, isto kad smo tamo bili daleko od porodica, znaš. Ja sam u Savucugu bio 7 godina bez dolaska u Srbiju, znaš. Nije to baš tako jednostavno prebrojiti sve te probleme. Svaki dan imaš neki problem, razumeš. Što ovako, što finansijski, što ovako generalno životni neki, ne znaš koji ti je cilj, nisi se ostvario kao roditelj, na primjer, ili, mislim, milion problema, ono, generalno svako ima neke svoje probleme. I tu pravimo tim ljudi koji bi pomogao u tim nekim rešavanju problema, kao i ovako tim ljudi koji radi, dajemo, na primjer, sugestije kako da napredujete, koje smo mi greške pravili kad smo odlazili, kako smo napredovali u tom biznisu kamionskom, da napravite iste greške, znaš, da prebrojite brzo te prepreke i da pomoć oko otvaranja firmi, koja banka daje najbolje uslove vezano za kreditiranje opreme, vezano za dalji napredak biznisa, kako, šta. Znači, te neke sugestije da ne moraju da lutaju toliko i da plaćaju biznis konsultinge, kao što su mi te imigracione advokate, ove one, em gubljenje vremena, em para, znači, to je ozbiljno trošak. I
sve u svemu pokušamo da napravimo jednu priču, pošto vidim da je jako mnogo ljudi zainteresovano, pisali su mi na Instagramu i na Facebooku posle onih mojih videa, da žele da ide da rade, da, kako da oni odu, šta, kako. Tako da sam napisao isto to, taj moj e-book koji može se naći na sajtu isto, gde će biti i te sve obuke, da jednostavno da ljudi iščitaju iskustvo, da vide sad ja ne mogu da znam iz glave šta ko hoće da me pita, ali ja tam donekle sam neki priručnik napravio šta ko može da zna u nekom segmentu tog posla, da kažemo, znaš, na šta da obrati pažnju kad je zima, kad je leto, šta, kako, što tiče i vožnje i samog otvaranja firmi i nalaženje radnika, svašta nešto, mislim, to je onako sveobuhvatnih tema. I... Znači, ti imaš to sad da kažem neki već utabani put za te ljude koji budu dolazili, novi ljudi koji budu dolazili u Ameriku. Dosta stvari, mislim, sam im tamo objasnio, da ne moram sad svakim pona osob da komuniciram, da idemo na ručkove, da se čujemo, da ovo, da ono, naš, to je gubanje vremena ozbiljno za mene. Tako da, eto, ko bude hteo, naravno da ćemo izaći u susret i da se čujemo i da odemo na ručak sa većinom njih, ali ne mogu sad sa 100 ljudi da se svaki dan viđam. Tako bih napravio neku priču da ljudi normalno, da ko želi, da normalno ode tamo da napravi svoju priču kako god hoće, svoj neki put, da ako hoće svoj biznis, da sa porodicom, s prijateljima, kako god, znaš. Jer ima raznih opcija, znaš, zavisi šta ko želi isto. I da, kažeš ti, pošto u odnosu na, ja kad sam se vratio, mislio sam radit ću ovde sa kamionima, pa kao u Evropi, mislim, slična je to priča, ajde, rekao, to sam tamo radio, donekle znam, pa da primenim deo tog iskustva ovde, međutim, to je to totalno različito, i različito tržište, i ovde ti nameću, mislim, mene je firma bila u Sloveniji, nameću ti te zakone Evropske unije, da ti moraš da plaćaš dnevnice vozačima, iako ti niko ne obezbeđuje posao. Mm-hmm. Ovdje imaš, na primjer, jednu platformu Timo.com kao preko koje nalaziš te kao poslove, 90 dana rok plaćanja, znači niko ti ne garantuje da će ti neko platiti, da neće, ti moraš da ispoštuješ i knjigovođu i kancelarije i radnike i regrese i... A tebi da će platiti sad ono naš. Pa što pod recimo, ako ti to niko ne plati ništa? Kao? Niko ništa. Mislim, meni koliko puta nisu platili, ugase firme i samo doviđenja, čao, ono, kamioni na putu. Šta sad ja ljudima treba da ne platim platu, šta mislim, brate. Mm-hmm. Tako, naš, ono, to su ovde katastrofa stvari. Što se tamo ne dešava, na primer, imaš faktoring firme koje ti uplaćuju sve u roku od 2 dana, znači svaku turu koju ti fakturišeš plaćena je za 2 dana, znači pare su tu, platforme na kojima nalaziš ture, mislim, ako govorimo generalno bez konekcija, sad kad si sa jednim kamionom, postoji jako mnogo platformi sa tim od tih brokerskih kuća, razumeš, koje imaju svoje, kasnije vremenom ti praviš svoje konekcije sa tim svim brokerima, pa onda kako ubacuješ više kamiona, pokrivaš te njihove linije, pa praviš svoju priču, dobiješ jednu liniju ili kupuješ još kamiona, ubacuješ sve, pokrivaš njegove, ne moraš da imaš ni dispeč, čak možeš to sve sam u početku sve. Ne treba ti ofis, ne treba ti knjigovođa, ne treba, mislim, kao da, sve radiš zakona sam. Milion, da, sve radiš sam. Tako da, mnogo je olakšano što se tiče otvaranja kompanije, isto ne treba ti. Ovdje ti trebaju dozvole za transport, treba ti, znači, mislim, milion papiroloških tih stvari koje tamo uopšte ništa ne treba. Čak tamo kamioni nemaju euro norme, kao ovdje euro 3, 4, 5, 6, šta god. Radi kamion, radi, vozi, brate, daj. Pa da, kao što je naš, sad pričamo za kamion kao i Uber, mislim, taksi. Doći će to i kod nas, evo vidjet ćeš u narednih 5, 6, 10 godina dolazi sve to i kod nas, i Amazon, i Uber, i sve će to biti, ali tamo je to već
normalna stvar. Daleko da, već da, da. Izgrađen ceo sistem. Pa da, ceo sistem radi. Utoban tako da samo ideš, pratiš korak i to je to. Da, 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 da. Reći sad ovako, kad kupuješ kamion, već kad ne znam, voziš nekoliko godina, nebitno je, kao kompanijski vozač, ti hoćeš da kupiš svoj kamion. Ti u stvari lizuješ taj kamion, ali tako uzimaš od neke firme ili uzimaš od banka? Kako uzimaš taj svoj prvi kamion na sebe? E sad, za prvi kamion na sebe možeš, ako ti je okej, ta kompanija za koju si vozio ili voziš, možeš da uzmeš kao listu purchase, to je taj program koji ti omogućava da postaneš owner operator preko te kompanije, na primjer špedicije, što bi se reklo ovde. I špedicija ti daje njihov kamion na otplatu, kao leasing. Obično koje to vreme bude? Od prilike 4-5 godina. U stvari zavisi od modela i starosti kamiona. Recimo Nova Kaskadija. Nova Kaskadija, na primjer, sad košta, sad slagaću te možda 230.000, možda 250, tada. Otprilike, trenutno. Zavisi od opreme, od, mislim, milion faktora, znaš. I sad, učešće za novi je bilo, ja kad sam kupao nov, bilo je 12.500 dolara učešće. Isto, zavisi od opreme, da li je automatski menjač, ovaj manuelni, da li je koja veličina kabine, svašta nešto. Rata je otprilike sa osiguranjem 3200, ja mislim, tako nešto. Mesečno, da. Sad, mislim, mora mesečno se plaća, ali kad voziš ovako za špediciju, kad uzmeš preko njih, oni ti naprave na nedeljne, kako se kaže, payment je te plaćane. Pa skidaju sa čekova, da. Da, plaćane nedeljna. Tako da, to može, mislim, tako preko njih. Ali najbolje, mislim, po meni je najbolje uzeti kredit. E sad imaju, ja sam uzeo preko Lone Mountain, to je isto jedna leasing kuća američka. Gleda se, znači, kredit history, to je kao kreditna istorija ovde. First time buyer, to ti je kao prvi put kad kupuješ tako neko komercijalno vozilo ili neku opremu vezano za firmu. Kad si first time buyer, kao prvi put kupac nečega, kamata ti je drastično veća u odnosu na neko ko je već imao nešto na kreditu. Znači, pre toga bi trebalo raditi malo na toj kreditnoj historiji. Da li ste kupili telefon na otplatu, lupa sad, auto. Tamo smo uzimali i nameštaj, kao odeš u salon nameštaja, to kao kuća, iznajmljamo stanove koji su prazni, uglavnom tamo tako to ide. I kupiš, znači, nameštaj, opremiš kompletan stan sa nameštajem i dobiješ kredit od te kao i IKEA sad, na primjer, da te kreditira, lupam sad, ili neka robna kuća, ne znam, ovde, za nameštaj. Da ti kredit, na primjer, 7.000 dolara, ti uzmeš nameštaj ili plaćaš nameštaj, razumeš, vidite, ti si tamo poznat u kreditnoj istoriji, već redovno, nije samo bitno da si redovan u plaćanju tih svojih obaveza, da li je to telefon, auto, i oni kad vide, znaš, ok, niste imali kao skuplje vozilo, kamion, ovo, ono, ajde, možemo da sredimo mali neki kao popust, discount, da izađemo u susret, ali obično taj first time buyer je onako nepovoljan kredit, i onda se više ljudi vezuju za firme, za kompanije, za špedicije. Ali to je opet mač sa dve oštrice, jer ti si onda 5 godina vezan za tu kompaniju, ako ona loše posluje i ti ćeš u tom trenutku, naravno, loše poslovati, ako je nije u njoj dobro, i tebi će isto biti dobro, ali ko to može da zna šta će biti za 5 godina, znaš, sve je promenljivo, jer kompanije su vezane za taj safety score. Što ovde, to ovde je nepoznato, sve safety score je skor kompanije koje gledaju brokeri kad ti daju ture, znači sad ti, na primjer, hoćeš neku turu, tri kamiona su ti imala, na primjer, oštećenje robe ili su imali udes ili nešto, i to se pojavljuje na tom tvom safety score kompanije, i on kao, brate, ne mogu da ti dam turu, ovi vozači su ti katastrofa, razumeš, loše voze, slupali su ili su ukrali robu, ili se nešto desilo, su slupali kamion, nećemo da radimo s tobom, a ti si već uzao kamion preko te kompanije, znači, brate, onda manji izbor tura za tebe, znači, mislim, to je sve sad, ali opet, u početku je, mislim, teško je uzeti taj prvi kamion. Najbolje bi bilo, šta smo mi radili, ja sam prvi uzao za cash,
ono, bio neki krš, ali rekao, ajde samo da odskučim, znaš, taj stepenik, pa da posjeću, znaš, ne bi ni dobio kredit, mislim, za taj prvi, nema šanse. Koliko para, šta je bilo u pitanju, šta si kupio? Da, je bio prvi Freightliner Century, druga mi je jedan isto pozamio jedan deo para i nešto sam ja imao. Slagat ću te, 10.000 je bio nešto smešno. Samo toliko? 10.000, da. Pa čekaj, je li to uopšte, ono, da. Možete s time da praviš neke pare? Kako ne. To je fora što je ovde, na primjer, evo gledaj, znači ti nemaš normu koji kamion je, znači radi ispravan je, treba ti samo DOT inspection da je on ispravan. Kao ovde, kako se to zove, preregistracija, ova inspekcija, da ti sve pregledaju ti kompletno, znaš, da ti tehnički pregled, mm-hmm. da ti papir, da je sve ispravno i mislim, nema šta, to je to. I tako da ti možeš da lagano voziš bilo koji kamion, to je nebitno skroz. Mislim, i auto za Uber isto tamo nije bilo tada. Mislim, sad ja mislim da ima neka ograničenja sa godištem. Krenulo je to u Kaliforniji sad zbog tog DEF sistema, DPF. Tako da malo tu sad kreću s tim zabranama, ali inače to pre nije bilo. Mislim, evo, ja ti kažem, ja sam vozio taj kamion kod ili nešto. I koliko te je trebalo vremena da otplatiš taj kamion, generalno kad si... Od dve nedelje, pa da. Kao se, da ti možeš kupiti kamion i otplatiti ga za zabranje, nigde, odsim u Americi. Da. Mislim, ovde jednostavno, znaš kako, evo, ja sam ovde isto uzeo neki bio kamion, stariji malo. Mislim, većinu su mi bili novi i jedan je bio stariji zbog tog tahografa, nešto je. Ali ti plaćaš putarine mnogo skuplje, razumeš? Ti je ovde, na primjer, Italija, Francuska, i ovo ti plaćaš 5 puta skuplje putarine nego euro 6. Na primjer, taj moj je bio euro 3. Šorako, šta je ovo? Ti u Americi, znači, nema to. Kao putarine diskofajčke ne postoje. 20% puteva se možda samo plaća, ma i manje, možda 10. U okolini nekih većih gradova se samo plaća, ovo ostalo je besplatno, svaki autoput, to nema putarine. Nema uopšte, nema tih normi, kakve norme, bre. Euro 2, 3, 5, 6, mislim, to ništa. Ne postoji. Recim sad ovako, ako bih htio da kupim kamion na lease purchase, recimo program od neke kompanije, i to ide, pravi se taj neki program na 5 godina. Ako pravim dovoljno para, recimo $20,000 mesečno, da li bih mogao davati toj firmi malo više para da bi otplatio te kamioni pre vremena, pre tih 5 godina, recimo da otplatim za 2, 2.5 godine? Ili to baš mora striktno biti kako je napravljen ugovor, tako se radi? Mislim da bi moglo sa kompanijom kad se, mislim, sve je stvar dogovora sa našim ljudima, naravno da može da se pregovara, da se skrati taj period, jer oni dobijaju dilove kad kupuju, oni kupuju veću flotu, uglavnom kamiona, ja ne znam da iko kupuje 2-3 od jedna, to se uzimam po 10-20, dobiju nižu cenu i sa kamatom oni su svakako zaradili na tom kamionu i na tebi i na meni i na bilo kome, tako da što mislim ne vidim da, ne bi ti smanjili cenu, ali period otplate mislim da to može, to ne bi bio neki problem za njih. Što se tiče ovih leasing kuća američkih, ne, već sam ih pitao da li je to moguće, u mom slučaju nije bilo moguće, ne za sad, ali neko ima drugačiji neki slučaj da može. Ne znam zašto to nije bilo moguće, jer kao oni su imali, na primjer, bar meni je to bilo limit godišnje koliko smem da pređem milja na tom, kad sam uzeo nov kamion, brand new. Sad slagat ću te možda da 40-50 hiljada godišnje da pređeš, preko toga ti doplaćuješ nešto kao za to održavanje, za maintenance, kao, znaš. Pošto su kamioni ti u garanciji i onda oni gledaju tu da se ograde tih prvih 5 godina, da to bude, znaš, i njima neki još dodatni profit ako nešto moraju da plate popravku i to, znaš, jer je u garanciji sve. E sad to, mislim sa našim ljudima da može svakako da se drugačije napravi deal, kako god, jer ono, naši su uvek fleksibilni, pogotovo kad naši rade s našima, da izađu u susret uvek, da, to... U većini slučajeva da, mislim da. Tako da može da se pravi i dosta naših, znamo odavde što su kupovali, imate i poznate pevače, ove naše što su ulagali gore isto, dosta love za biznis. Jer jednostavno kad imaš gore ko da ti to vodi sve, da održava redovno, znaš, opet treba ti neko od poverenja da ti to sve vodi,
To stvarno jako lep profit može da bude. U ovom periodu ne, ali mislim neće doveka biti ovako loš market. Ja se nadam. Čuo sam da ima neka priča kao da se namjerno pravi kao neka veštačka kriza, kako bi recimo te firme koje su letele u dobu korone, koji su kupili mnogo kamiona vamo tamo, da njih pogase, kako bi recimo velike firme kao JB Hunt, XPO, Werner ili Amazon, kako bi oni kupili sve to i držali kao monopol nad tim. Da ti praktično više nećeš imati kao posle nekog vremena, više nećeš imati firme naše recimo, pogotovo naše koje rade tako, sa tipa par stotina kamiona, nego ćeš imati bukvalno te velike kompanije, kompanijetine koje rade. To i da ćeš jedino morati da voziš za njih. Da, da, da. Jel to ima neke istine u tom ili kao... Ja mislim da da. Opet, trebalo bi da čujemo mišljenje malo stručnijih od mene oko toga, ali po mom mišljenju mislim da da, jer opet oni su ozbiljni giganti, jer mislim ona Werner Schneider i ovi po 25.000 kamiona, to su korporacije toliko ozbiljne sa terminalima, sa stvarno nevjerojatnim stvarima, ali oni su zaokružili celu svoju priču, imaju i kontejnerski taj transport i avionski i kao naš udružuju se sa DHL-om, oni se udružuju jednostavno mi kao Balkanci svako radi zasebno, sad ovaj ima 50 kamiona, ovaj 100, ovaj 300 i jedni drugima smo zavidni, znaš, to je naš mentalitet, mi to ne možemo promenimo i slabo se mi udružujemo, mislim generalno ja ne znam da se niko s nekim udružuje, da nešto jedino ako su ono kumovi braća pa da pozajmelju prikolice ili tako neke varijante, ali udruživanje, ne, s našima, ne znam, takvi smo, mi tako poslujemo. Tako poslujemo i ovde i tamo, i ne znam, takvi smo jednostavno. Plašivi smo, da će neko da zezna nekog ili ne znam. Klasično naša. Možda, da, verovatno je to. Evo, ti si već 2 godine u Srbiji, osnovao si svoju akademiju, čime se ta akademija bavi i šta, koje usluge ona pruža? Ta akademija se trenutno bavi uslužnim dispečom i rekrutingom i pomoći pri odlasku u Ameriku. Znači, svi ovi ljudi koji žele da odu da voze kamione tamo, napravili smo paket za njih da kako da odu, da ih spojimo sa agencijama i damo neke savete, smernice. Imaju taj e-book tamo, znači ta cijela moja kompletna priča kako detaljno sve, kako funkcioniše ta industrija. I napravili smo im pakete, znači sa našim nekim smernicama kako ko želi da ide, za koliko godina, da im napravimo neku odskočnu dasku da izgrade svoju da li kompaniju, da li svoj brand neki nešto. I taj consulting radimo i kažem ti imamo tim stručnjaka pomoć pri otvaranju firmi, web sajtova, vođenje Instagram profila, kompletan ceo marketing. I kompletno ovu, taj psihoterapeutski tim, razumeš, koji pomaže ono, kogod je u dijaspori, imao je taj problem, znači i sa tim nostalgijama, sa depresijom, razumeš, sa svim tim problemima koje to nosi, to ostajanje bilo gde u dijaspori, tako da eto, pomažemo u svim tim segmentima da se prebrode krize i u pomoć u svakom smislu, mislim, ono, šta god treba, tu smo. Tako da, mislim, drago mi je veoma na ovom gostovanju i da ljudi čuju konačno da ne moraju stalno da me zovu, da kontaktiraju i da i jako kvalitetne goste imaš i ti i Vlada, biznis priče, baš kvalitetne teme i ljudi pametni gostuju i može svašta da se čuje i preporučio bih ljudima ovima koji voze kamione, ne gledaju podcaste, već imate internet, imate sve, nemo da gledate Netflix, gubite vreme, bolje da čujete pametne stvari od ljudi koji gostuju kod vas, pa saznate nešto novo i edukujete se normalno. Evo za sam kraj, imaš još neki savjet za neke naše vozače, recimo u Americi, za naše ljude koji hoće da odu iz Srbije, sa Balkana, za Ameriku ili generalno za našu dijasporu, da li imaš neki savjet? Pa generalno mislim za ove mlađe generacije putujte da li turistički, da li ono da se selite, ne, da radite, probajte, vidite kako funkcioniše, što da ne, mislim nije Srbija jedina zemlja na svetu, Balkan generalno govoreći.
probajte, otiđite dok ste mladi, što više putujte da vidite, da upoznate, da vidite kako stvari funkcionišu u biznisu, ako planirate da se vratite, da primenite te neke stvari i ovde, da usavršimo zajedno ovu državu ili države ovde okolne, da svima bude bolje, razumeš, što bi samo u Evropi bilo dobro, a kod nas loše uvek. Da primenimo neke stvari, znaš, sa svim tim ljudima koji su van, znači ja se nadam, kogod se bude vraćao da nešto već zna da primeni ovde. Tako i mi radimo. A ovi gore, znači, mislim, ono, nemojte samo da vozite kamion ko bez glave, znaš, ono, ima tu mnogo online stvari koje mogu da se nauče i što iz ovih podcasta, što mogu da završi milion kurseva online da završiš. Imaju te aplikacije za kurseve, poslat ću isto link gde možete da se edukujete i za MS Office i za ovo i za ono. Znači, sutra kad izađeš iz kamiona da već nešto znaš, da nisi samo vozač kamiona, razumeš, ili ono ko je radio dropshipping ili taj Amazon FBA, isto, brate, jako dobra priča. Znači, milion stvari može da se gleda. Mi smo radili kripto i radili smo ove akcije od, kako se kaže, na berzi. Imaju aplikacije, znači za sve već postoji, mislim, ono, 21. vek je sve već tu. Samo treba znati šta, gde, kako i ko šta hoće, mislim, to je normalno. E, baš za sam kraj, sad kad si već rekao za vožnju kamiona, da se paze ljudi, da nije samo da jurcaju i sve to. Ti si imao jednu povredu, ali tako? Znači imao si svoj jedan sudar malo jači, pa je tako mi samo možeš opisati kako je to uopšte izgledalo. Pa da, pa kažem ti, eto, to je to jurcanje, nepažnja. Tad sam radio flatbed, tek one stoge, te prikolice sa ceradom, voze građevinski materijal uglavnom. Tad sam kupio nov kamion, brand new, i ono, s prelazak sa tog starog na nov, razumeš, na ono, ne osjetiš, ne čuješ ga, trenutak ne paže, znači bukvalno sam ono, nije da sam zaspo, nego ono kao, joj, vraćam se kući, žureo i tu udarim 3-4 kamiona i onda, brate, bolnice, zezanje. Dole taj deo Chicago je, taj South Side Chicago je onako kriminalan deo, više ima ovih crnaca i tih bandi dole i baš mi se tu desi udes. Dolazim u bolnicu, ono, dve neke bande se sukobile, ispucavanja, tu dosta ljudi ubiti, svi smo na intenzivnoj, svi prepucani. Haos, policija, znači haos i onda tu, znaš, imao sam 3-4 operacije na glavi, ono, borba za život, pa te posle isto izlazak iz bolnice, oporavak, baš haos, majke mi, da. A to sve u Americi skupno košta baš puno, jer njegov sistem taj je jako loš. Puno, da, to, mislim, dobar je sistem i to su sve privatne bolnice, ali oni gledaju, na primjer, oni kad vide, mislim, to je ono, kao i ovde, kad vide da su kasko osigurane i to, onda oni tu klepaju maksimalno da izvuku svi pare, da uzmu i ovi što čiste put, i ovi što šlepaju vozila, i ovi za robu, ima, svi se tu ugrađuju baš onako ozbiljno. Da znaju, osiguranje će platiti, znaš. Bolnice su jako skupe. Naprimjer, meni su bolnički troškovi bili oko 250.000 sa svim operacijama i to, brate, možda 5-6 dana bolnice, znači ono, pa da, jezivo, inače jezivo, to je ono, ne svakidašnje. Tako da, ono, ne bi to nikom preporučio. Plus, onda smo pravili, meni su napravili tu kao humanitarnu akciju GoFundMe, tada je prvi put i krenulo za naše ljude. Skupljene su neke pare, dao sam isto to za lečenje, znači to isto za te oporake, tretmane, havarije. Kasnije smo mi svi pravili te akcije, kome god se nešto desilo, da ne daj Bože nastrada ili slomi ili nečije dete, ne daj Bože isto pomoć za Srbiju, za okolne države, isto non stop se to radi, isto jako mnogo, jako dobra naša organizacija, ova Srbi za Srbe, i oni prave tu trojku iz bloka, jako su ozbiljni u Chicagu i u sklopu naših crkvi, oni prave te humanitarne akcije i konstantno mi pomažemo ljudima, znaš, mislim, to se ne priča, ali na njihovom sajtu se može videti gde se sve ulažu te pare, nekom našim tim domaćinstvima kupi se nameštaj, šporet, ono, neka krava, traktor, znaš, to su sve onako baš ozbiljno ugroženi ljudi, znaš, renovira se kuća i tako, znaš. To naša ta kao srpska zajednica, da kažemo, tamo u Chicagu to radi,
dosta su dobro organizovani, što da, ja mislim da je jako, jako ozbiljna ta naša dijaspora u Chicagu, baš u odnosu na, na Evropu, mislim da smo onako jako, ja sam zadovoljan kako smo radili te humanitarne akcije i ovako ljudi generalno idu u crkvu nedeljom, znači mnogo, mnogo i mnogo to znači i upoznaš ovako ljude i tu dolaze normalni ljudi, nema tu gluposti neki da čuje, znaš, i imamo ovaj folklor, ti naši klinci, omladinci idu na folklor, srpska škola osnovna ima, znači uči se ćirilica, mislim da, da dosta dobro funkcioniše, plus što pomažemo, znači ove sve naše dole crkve, manastire obnavljamo, mislim to što ja znam, ja mislim da se tu još ozbiljnije projekti prave, ali to što sam ja učestvovao i znao da jako, jako fino to, jako fino se to ovaj, onako pomagalo, da kažemo, sa tim sredstvima. Bojane, hvala što si bio gost moj Amerika podcasta. Hvala vama, prijatno. A mi se vidimo u nekoj narednoj epizodi. Ćao.